Ja da vidimo, ima li neki novi auto, čuo sam neki novi update. Šta je ovo? Nemoj biti ovo tri ljepotana, vidi ga. Okej, ovo je predobar auto. Okej, ovaj, isto super. Oh my god, do, prejako, prejako. Ali imamo, šta je ovo? Uuu, kako je izgledao. Uuu, preskuži, kad ja imam novaca ga kupim. Ljudi moji, moram snimat utrke odmah. I pozdrav svima, ja sam Skolton. Danas igramo GTA 5 online. Kao što ste vidjeli u uvodu, izašla su tri nova predobra auta. Znači, to su nova, izašla nedavno. Tako da, idemo ih odmah testirati, ne želim previše čekat. Mi ćemo ih testirati, znači ta tri auta. Evo, znači, najnoviji je X80 Proto koji je izašao. Zapravo, on je najnoviji auto ovdje i koliko se meni čini najbolji. Onda je izašao Reaper, pa zapravo na kraju FMJ i Reaper su isto vrijeme izašli. Mi ćemo prvo FMJ testirati. Vjerujem da će biti sasvim solidan auto. Idemo! Op, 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 op. Znam ti, ja je zravnat. Idemo, ljudi moji. Okej, brzina mu je dosta je brz auto. Vidim da je dosta brz. Ne znam sad da li je brže od T20, ne mogu ništa tvrditi. Ali meni je ovaj auto mnogo, mnogo ljepši od T20, tako da... Aaaaaa! Okej, ajde idemo naprijed. Vozi! Okej, auto je dosta brz. Znači ovaj... Auto sasvim solidan. Ništa mu ne fali. Prednjina mi se baš možda i ne sviđa najbolje. Meni se prednjina stvarno ne sviđa baš. Nije loša toliko, ali zadnjina mu je super. Tako da... Zapravo, auto je u cijelosti super. Ali, koliko se meni čini, ovu trku smo super odradili. Tako da... Inače, igramo ovu utrku koju sam ja valjda, mislim da sam prvu, ovo je prva utrka koju sam ja ikad igrao na svom kanalu. 968 dolara, 355 RP-a. Yeah, okej. Okay. Ljudima, idemo na sljedeći auto. Okej, ljudima, sljedeći auto koji ćemo testirati je Reaper. Ne znam da li, na sve jedna koja boja, ajde nek bude ova. Ili da bude bijela, ajde. Svaki auto će biti bijel. Pa nek bude i Reaper. Šta je ovo, ok, pod vodom smo. Idemo. Reaper, meni je, zadnjina mu nije baš nešto super, ono, odrađena. Ali prednjina mu je stvarno odlična. Ne znam sad da li ide brže od FMJ-a. Okej, okay. Ide i to jako brzo. Znači, slično kao FMJ, tako da ne mogu opet ništa tvrdit. Ali vidjet ćemo onaj najnoviji auto, znači onaj X80 Proto. Reaper je super, znači sviđa mi se auto, izgled mu je, ova predina mu je, ne znam na... Na šta, ne znam na šta bi ovo moglo podsjećati, podsjeća me ko da ima ove oči neke, ko da će te pojest. Eto, tako meni on izgleda. Ali, idemo dalje, opa. Idemo. Opa. Op. Brrr. Zuf. Okej, ljudi, meni nisam trebao ovo raditi. Zaista sam se zezno. Ovaj auto je po brzini sličan FMJ-u, ali stvarno ne znam kakav će biti onaj
treći auto X80 Proto. Idemo. Okej. Okay. Idemo ljudi moji na treći auto i zadnji auto za danas. I zadnji auto za danas je X80 Proto. Ajde, meni ne paše baš njemu nekakva bijela. Crna. Idemo crnu izabrati. Znači, samo za ovaj auto smo izabrali crnu. What the hell, kako ovo izgleda? Ok, ja vjerujem da je auto dosta brz. Isuse, gledajte ovo. Auto izgleda predobro. Ideš. Ok, što je ovo? Ok, sam da vidim koja je brzina. Joj. Ok, ovo ide stvarno brzo. Ovo brže od FMJ Reapera. Već vidi se golim okom da je brži. Ideš čovječe, ali kako izgleda. A, čekaj. Spusti se, Ok, dobro, spustili smo se na vrijeme. Pukla mi zadnja dva stakla. Jo, kako izgleda ko krokodil neki od jezla. Vidite ovo oči, ima auspuh neki. Zapravo ko mrava jed. Okej. Ej, jesu skužili foru ako skrene na primjer neku stranu, jedna strana spoiler će mi se dići, mislim, ne znam da li je to spoiler baš, ovaj auto ima toliko dijelova, ne mogu ga ni upravljati kako treba, kako brzo ide. Vidite ga, na šta liči, majko draga. Ovo je, ne znam šta je ovo, brže od munje. Brže nego kad munja udari, eto. To je jedini opis za ovaj auto. Mnogo je brz. Znači ovaj auto, ne znam, mogli bi snimiti neki wall ride s ovim autom. Samo kad bi ga mogao kupiti, bio bi presretan. Ljudi moji, hvala vam što ste gledali ovaj video. Ovo je bio kraći video, ali test. Ako želite da snimim video koji je od ova tri auta najbrži, napišite mi dolje u komentar. Vidimo se. Doviđenja. Bok.